pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Danas igramo Clash Royale, pa da krenemo. Ugasimo. I da vidimo. Again. Get the fuck up. Shut up, fuck up. Kad vidimo što ovdje piše. Snima se, evo, ja sam napisao ovdje, snima se i da vidimo ko je tu. Ponovo ćemo napišemo snima se, tako. Ok. Sad idemo u battle. Znači, nadam se da ćemo da budemo bolji, jer u prošlom klipu nisam pogodio uopšte. Da se taj video nikad neću izbaciti. Pošto idem na rođendan kod idem na rođendan, tako da neće biti uveče, tako da bit ću spremna, ali ja ću spremno da snimim nešto. Ili ću da snimim danas, pa ću da spavati kad budem došao kući. Tako da. Ako se nastavimo dalje, ok, slušali smo dobro, ja sam smanjio malo zvuk da bi vi mogli bolje da čujete. Ok, on je bacio Skeleton Army, vodi nas 1-0, ali to već, ta razlika je već prevaziđena. Ok, bacit ćemo mini peku. Će da ubije ove ačere i udarit će jedan hit. Da, tačno sam rekao. Jedan hit su dali, jedan hit je dala. Sve što svi mislite da je... Nema veze. Sve što vi mislite da je mini peka muško, ne. Mini peka je žensko. Jer velika i velika i mala peka su ženska. Ali, evo, okej. Ali, svi to mi provedemo. Ko je još to provaljuju? Ne. Okej, sad ćemo nastavimo da pobeđujemo. Idemo, 3-1, bravo svima, bravo. Okej. Galberi, svaka se zove Galberija. I da ljudi, ako želite da vidite kako da se dobije, koji je sljedeći chest koji vam sledi, ostavite komentar u ovom videu, a ja ću da napravim sljedeći video i o tome. Ok, idemo u Crown chest. Ok, vidimo koji quest je sljedeći. Aha, ok, open, znači trebamo da otvorimo 10 chestova. Ja ću da sada otvorim, skrenut ću da, stavit ću da mi se otvara silver chest, a mi idemo na crown chest. Ok, ne znam zašto, ali crown chest ima sliku golden chesta, znači ne znam stvarno. Ok, 153 golda, 3 gema, bombera, mini peka, goblin hunt i goblins. Ok, nije loš chest, ali može bolje. Ok, idemo da upgradeujemo mini peku. Level 2 mini peka. Vjerovatno ću od nekih ovih karata ovdje poslužiti se s njima. I da, još malo nam fali da otvorimo ovaj chest.
Tako da garantuje nam 13 rara i 1 epic, 81 karticu. A ovaj chest nam garantuje 162 dve karte, 32 rara i 5 epika. A ovaj king chest nam garantuje jednu legendarnu karticu iz Arena 7. Ok. I sad idemo u novi battle. Da, skupljamo krunice. Ja sam na svom Instagram profilu, ostavit ću dole i Instagram i Facebook profil, moj Facebook profil, da vidite kako sam se šišao, pošto sam se danas šišao, tako da svi me zapratite na moj Instagram i na Facebook profil. Ok, to smo završili sve sa najavom. Mini peka će proći, ali samo jednom će da udari. Sa desne strane imamo kombo 3 pešaka, Knajta, bombera i mini peku. A sa leve strane je bila Valkira, ali umrla. I ok, sušili smo 10 dana. Bacamo još jednog bombera i ja mislim da je to to. Da, to je to. GG, good luck. I to je to. Ok, pobedili smo 3-0. Tako da ništa od toga, ništa nismo dobili od chestova, ali nema veze. Sada ćemo, pošto sam čuo da je izašla nova arena, to je ova arena, Arena 11. Ovdje je ovaj jedan, kako se to kaže, taj jedan novi legendarna kartica, tako da sad će vidjeti. I ovdje je još jedna nova kartica. Ta kartica puca 5 odjednom, koliko sam ja čuo. Ok, borimo se protiv Supercella, tako da... I da, ljudi, ako želite da vidite na primjer Bomb Beach ili tako neke igrice od Supercella, to je kompanija Supercella, ostavite like. A ja ću da vidim da snimim neku epizodu. Ok, i tako je, bre. Nisu nam pipnuli nijedan tower, lik je level 1, oh my god. Znači sad ćemo da ga izdefinišemo, znate kako ljudi, ima da ga izdefinišemo. Ok, sad ćemo da stavimo ovako. Ok, može, tako ćemo da ga pobedimo, to je njegov sadašnji push. A sada ćemo stavimo bombera zbog ovih malih napasti. Ubili smo njegovog gianta, a mini peka će da ubije, to jest bomber će da ubije mini peku i bombera drugog, protivničkog. Lik je bacio fireball na Baby Dragona, znači evo, bacio i strelu na Baby Dragona. Vidi se koliko je ovaj lik glup. Ok. Ne znam šta sada bacim. Bacit ćemo ovako Knajta i bacit ćemo bombera zato što je bolji. Mislio sam u prvi mah da bacim kombo Musketru, Knajta i Arrow Archers, ali sam odustao od te misle. Jer sam i dodao te račmene, nema ništa. Ok, bacit ćemo Archers na ovog bombera, iako će ga srediti moj tower,
Dobro je, tako je. Uskladili smo se sa vremenom, Baby Dragon je uništio tower, a moja fireball koju sam bacio, to jest hteo sam da uništim tower, ali sam uništio musketru. Ok, sada ćemo da bacimo mini peku i musketra. Na glavnom toweru njegov vam je ostalo 1105 helta. Bacit ćemo Gianta i čekat ćemo Baby Dragona koji je već tu, ali mi smo pobedili sa razlikom 1-0. Da nam je ostalo još, na primjer, 5 sekundi, pobedili smo 3-0, ali ne veze, bolje ništa nego ništa. Sada imamo 197 trofeja, 196, pardon. Ok, 11 minuta snimamo. Ok, idemo još par battlova pa završamo ovaj video. Ok, ajde. Evo ga. Ok, Pat. Pozdrav za Pata. Kako smo čulo ime. Ok. Poslije ćemo ovakav push. Tako da, nadam se da će ovaj push razvaliti. Kao što ćete vi razvaliti po lajku ovaj video. Tako da, nadam se. Ok, sada ćemo opet da bacimo fireball zbog Witcha, a i zbog towera koji bi trebao da, tako je, pao je tower, a zatim je pao skroz i moj, zato što ok, Link je 3. level, a ima peku level 1, znači to nema. Ok, onda ćemo da bacimo Baby, a sa desne strane ćemo da pustimo da ih poubijemo i tower. Sa leve strane ćemo da bacimo bombera i čekat ćemo mini peku. Ok, nećemo da čekamo nikog, bacit ćemo odmah mini peku zato što možemo da nam sredi tower. Ok, Luki bacio fireball i Lana je promašio. Ok, nije promašio, totalno je pogodio fireball, ali nema veze. Ostalo nam na glavnom toweru 98 helta, a to ćemo mi ćemo to lagano da sušimo. Prvo ćemo da sačekamo malo eliksira da se skupi, a potom ćemo da se vidimo kako ćemo da se odbranimo. Sada ćemo da stavimo ovako da bi videli da li ovaj odbrana, to je napad, funkcioniše. Ok, stavio je skeleton army. Mi ćemo da odavde stavimo, sačekat ćemo još par eliksira i ok, možemo da krenemo s pušem. Lik je bacio fireball na glavni tower, to mu sigurno ništa neće pomoći. Ok, glavni tower pada, to je 100%, ok. I to je to. 3-1 smo pobedili, svaka čast ovom liku, ali ja sam bolji. Ok. Skupit ćemo još malo trofeja i idemo dalje u nove pobede. Ok, imamo protiv Tobija, pozdrav za njega, ima 227 trofeja, a mi ćemo da se potrudimo da skinemo taj broj pomoću pobede. Ok, on je bacio sa desne strane Gianta, mi ćemo da se odbranimo na jedan veoma čudan način. Bacit ćemo musketru, Baby Dragona i Arjuna. Nadam se da će ovaj push uspjeti, ako ne uspe, onda smo ga penali. Ok, pao je ovo. Pao nam je tower. Nema veze ljudi, idemo nove pobede. Ok, bacit ćemo musketru, a naša peka će da napravi hitac.
tako je. Dobro sam rekao, napravit će hitac, a musketara će sigurno da dovrši ili neće. Ok, ostalo je 239 HP-a na Taveru, a naš Fireball skida manje. Tako da ćemo da napravimo neki push. Ok, sačekat ćemo, ok, krenimo s pushom. I krećemo. Ok, on je stavio Gianta i Musketu sa desne strane, a mi ćemo da stavimo Bombera. Lik je razdvojio Arčere, a to je mnogo teže. To je mnogo loše. I tako je, naš Giant je uništio, znači pokido ga je Taver, njegov s desne strane, tako da Arčeri će da dovrše musketru, a mi ćemo da pokušamo da pobedimo. Ok, idemo sa leve... Ne! Čekat ćemo da... Ne, idemo odmah, push, znači ne zanima me šta će da se... Ok, sad me zanima. Ok, moj Giant sada jedan glave, tako da... Ok, lik, kako lik baca fire-ove. Giant, daj, lano je skinuo Taver. Ljudi moji, nema veze. Možda sam izgubio ovaj battle, možda i nisam, ne znam, ne verujem. Ali sve... A da. Ok, lik me odbro i to dobro. Ok, sada ćemo da napravimo, ok, da vidimo, pozdrav za sve, za sve snima se ok, dva čovjeka su tu i ja s njima. Ok, sada ćemo da sada ćemo nešto da radimo, da napravimo neki deck, a mi ćemo da upgradeamo ove gobline na level, da bi dobili level 3. Evo ga. Quest unlock, ok. Pozdrav za Stevkea i ok, dan, možemo da vam doniramo, a mi ćemo da stavimo naših bombera zato što nam je previše brutalna kartica, a sad ćemo da stavimo bombe, ovog goblina, nas unlocka. Napisao thanks, niš, ok. Ok, mislim da bi to bilo to za ovaj video. Ako vam se svidao, like, share, komentarite i pozdrav!